Mario Kvisis, čestitke za zmago v Sežani. Hvala puno, hvala, bila je teška utakmica, ali evo, možemo ići sa dobrim osjećajem kući, najvažnije da smo uzeli 3 boda i da se sada možemo u miru pripremiti za Koper. Teška tekma odločena na spektakularan način, s golom iz kota, si želio? Bilo je sretno, samo ću to reći. Tvoj prvi gol neposredno iz kota? Moj prvi gol u karijeri, tako je. Sicer pa teška tekma, Olimpija je bila boljša, Tabor povedao, na to ste mogli pa kar nekaj moči uložiti u to da ste obrnili rezultatke, ne? Pa bila je svakako teška utakmica, ali mislim čak da smo jako dobro ušli u utakmicu, imali nekoliko prilika za gol. Nažalost nismo iskoristili i onda smo primili gol, to nas je malo vratilo unatrag, ali pokazali smo karakter i uzeli 3 boda i to je sada najvažnije. Da je malo već časa za pripravu na Kopar, bo prijalo malo odmora? Pa svakako, imali smo sada naporan ritam i mislim da je ovo sada idealan trenutak da imamo par dana više za pripremu i uvjeren sam da ćemo se dobro pripremiti i da pobjedimo Koper kod kuće i onda će malo to sve bolje izgledati. Mario, najljepša hvala. Hvala vam.